Poštovanje, dragi prijatelji, moje ime je Ivan i na kraju ovog jako turbulentnog dana odradit ću jedan kratak unboxing modela Xiaomi 15 Ultra, reći neke svoje prve utiske i zapažanja o ovom fantastičnom modelu. Svakako Xiaomi 15 Ultra spada u sam vrh kada su mobilni telefoni u pitanju, bez obzira da li je reč o Android ili iOS svetu. Jedan od retkih modela koji je zadržao Sony Lit 900 jednoinčni senzor, koji ima dva telefoto senzora, naravno pokreće ga najjači Qualcommov Snapdragon 8 Elite chipset. Ovo je globalna verzija, dolazi sa čak 16 GB LPDDR5X RAM memorije i 512 GB UFS 4.1 skladišnog prostora. Pa da vidimo šta nam donosi ova kutija. Mislim da ima i punjača u njoj, ali nisam siguran, vidjet ćemo. Inače, ja sam dao Samsung S25 Plus i doplatio. Koštao me malo više nego što je realno, ali opet moram se zahvaliti Miljanu Smartphone Arena iz Leskovca ili Miljan Smart Shop, ne kupujem, prodajem, jer mi je opet izašao u susret kada su neke stvari u pitanju. O tome ću nekom drugom prilikom malo više govoriti. Evo da vidimo šta nam pakovanje Xiaomi 15 Ultra donosi. Obično ovo razbucam onako na samom startu. Sada ću probati to, radi malo laganije. Dakle, tu je kabel koji ima Type A na Type C konekciju. Ja već imam jedan Xiaomi punjač od 120 W, ovaj model podržava, koliko ja znam, 90 W punjač. Dakle, tu je ova silikonska maska koju ću svakako ponekad koristiti, iako sam zakleti neprijatelj zaštitnih maski, posebno nakon što sam danas oštetio S25 Plus. Gledat ću nadalje i u buduće da bar u nekim situacijama kada sam na poslu ili kada sam u pokretu koristim zaštitnu masku, kada su ovako skupi modeli u pitanju kao što su modeli Samsung S serije ili Xiaomi 15 Ultra. Telefon je jako glomazan, posebno u odnosu na pomenuti S25 Plus kojeg sam koristio do malo pre. Ona je imao samo 190 grama, ovaj je poprilično velik. Sada ćemo ga uključiti, pa onda ubaciti SIM karticu i reći par osnovnih stvari o modelu. Dakle, evo, Xiaomi 15 Ultra spreman za rad. Ubacio sam svoju SIM karticu, podržava dve SIM kartice nano ili dve eSIM, može naravno kombinacija jedna nano SIM i jedna eSIM kartica. Mase 226 grama, ne ostavlja otiske prstiju, ima ovu hrapavu teksturu. U onoj sivoj boji, odnosno kombinovano crno-sivoj boji je 229 grama, znači u ovoj 226 grama. Debljina čak 9,35 mm, tome svakako doprinosi ova velika izbočina kamere, ali nije ona slučajno tolika. Tu se naime nalazi i telefoto senzor od 200 megapiksela, Samsungov HP3, ali tu se nalazi i 50 megapikselni Sony Lit 900 jednoinčni senzor sa Leica Samilux objektivom. Naravno, tu je i ultrawide senzor i drugi telefoto senzor. Vidjet ćemo kakve fotografije i video snimke pravi ovaj telefon. Ima naravno IP68 vodootpornost, po dijagonali ekran ima 6,73 inča, u pitanju je QHD plus ekran, LTPO matrica, 12-bitni panel sa 68 milijardi boja. PVM vrednost je 1920 Hz. Vidjet ćemo šta sve može ovaj telefon. Volio bih da uporedim kamere ovog modela sa kamerama ostalih vodećih modela poput S25 Ultra, Pixel 9 Pro, XL, OnePlus 13, Vivo X100 Pro ili X200 Pro i vidjet ćemo kako se ovaj telefon nosi sa nekim od njih. Naravno, šta budem uspeo od njih da nabavim u dogledno vreme.
Telefon inače se puni 90W žično i 80W bežično. Ja imam 120W Xiaomi punjač original, pa ću puniti tim punjačem, a baterija je 5410 mAh, u pitanju je silicium karbonska baterija. HyperOS je u njemu, kao što sam rekao, pokreće ga Snapdragon 8 Elite 3 nanometarski chipset, najjači ovogodišnji chipset iz Qualcomma. Dakle, evo već je tu stiglo ažuriranje od 1,6 GB. Kada je program ažuriranja u pitanju, 4 godine velikih Android nadogradnji i 6 godina HyperOS nadogradnji. Dakle, 4 Android i još 2 godine dodatno Xiaomi kroz svoj HyperOS nadogradit će ovaj telefon. UFS 4.1, najbrži trenutno tip te skladišne memorije, vidjet ćemo kako se ponaša, vidjet ćemo kako radi, da li se zagreva i koliko se zagreva. Mene je lično Samsung S25 Plus najviše osvojio time što je bio lagan, svega 190 grama, jako kompaktan, a jako moćan. Rezultati testova su bili fantastični i u radu se pokazao jako fluidno, jako brzo, a gotovo uvek je bio jedva mlak ili topao kada su bile one ekstremne vrućine. Nisam imao potrebe da ga rashlađujem ili gasim, retko kada dostiže temperaturu iznad 42 stepena, kada je radio i one 3D Wildlife Extreme stres test. Vidjet ćemo kako će se pokazati ovaj Xiaomi. Poco F7 Ultra sa istim ovim chipsetom je bio vreo u svako doba. Da li gledam YouTube ili sam na društvenim mrežama, u svakom trenutku je bio vreo i posle 15 dana ekran je stradao. Vidjet ćemo, nadam se da neće takva sudbina dočekati i Xiaomi 15 Ultra. Eto, to bi bilo ukratko o ovom modelu. Ja nadalje i u buduće koristim ovaj telefon kao svoj primarni. Vi pišite u komentarima šta je ono što vas zanima, recenziju neću snimati ubrzo, koristit ću bar 10-15 dana pre detaljne i realne recenzije ovog modela, a u međuvremenu ako budem uspeo da uzmem Samsung S25 Ultra, napravit ću test kamera i detaljno uporediti kamere ovog modela sa Samsung S25 Ultra. Kada je cena u pitanju, mene ovaj telefon izašao malo više, pogotovo jer sam na kraju zakačio malo taj S25 Plus, pa smo onda spustili dodatnu cenu. Inače, prodajna cena ovog modela je 960 evra bila ovako. Na oglasima se kreće tako od 920, 930, znači ovde u Smartphone Arena bio 960 evra. U zvaničnoj prodaji na akciji može da se kupi za, mislim da oko 129.000 dinara u ovoj verziji 16.512 i po toj ceni, kada su zvanične cene u pitanju, mislim da je najisplativiji telefon, najviše drži cenu u odnosu na sve ostale modele, jer recimo S25 Ultra koji je bio oko 200.000 sada je jeftiniji od Xiaomi 15 Ultra. To bi bilo sve od mene što se tiče ovog otpakivanja i ovih prvih utisaka. Kao što rekoh, turbulentan dan. Eto, na kraju tu je Xiaomi 15 Ultra, družim se sa njim i prenosim vam utiske. Vidimo se uskoro u nekom od live-ova ili sa nekim videom. Do tada vas pozdravljam.